U ovoj kući više nema dečije graje. Donedavno su u potpuno neprihvatljivim uslovima za život ovde boravila tri deteta sa svojim slabovidim roditeljima. Najmlađa Maša je, kako je obdukcija potvrdila, preminula od gladi, a starija dva deteta su ne tako dobrog zdravstvenog stanja iz Knjaževca prebačena na dečju kliniku u Nišu. Nadležni iz Knjaževačkog osnovnog suda nisu hteli danas pred kamere, ali ipak smo dobili podatke o daljim koracima u ovom slučaju. Osnovni sud u Knjaževcu odredio je jednomesečni pritvor roditeljima preminule bebe. Prema rečima sudije osnovnog suda Mirjane Pavlović, majku i oca istraga tereti za četiri krivična dela: napuštanje nemoćnog lica, zlostavljanje i zapuštanje maloletnog lica. Takođe im se na teret stavlja zlostavljanje i zanemarivanje dvoje starije dece. Vest o ovom događaju brzo se proširila gradom i svi žale nad tragičnom sudbinom tromesečne bebe. Nisu trebali da se odvajaju od babu i dedu, da im ljudi pomognu, a oni nisu hteli to. Hteli su sami sad, no, ova deca mlada, znate kako, hoće da žive sami. Ne znam ljudi, ali ipak osuđujem roditelja. Šta god bilo. Da li je promrzlo, da li je gladovalo, da li je bolesno, ono ne zna da kaže. Stvarno je strašno, ja kad sam videla, bilo je šokantno. Ukoliko se utvrdi da su roditelji odgovorni za smrt deteta, preti im kazna od 1 do 8 godina zatvora.